Dobro jutro, dobrodošli u našu zajedničku jutarnju kafu. Nadam se da ste mi svi dobro, kao što sam najavila i na Instagramu i na Facebooku. U stvari na Facebooku nisam najavila, ali nema veze. Svi koji me pratite, svi možete da vidite kad su jutarnje kafe i koje su teme. Tema današnje jutarnje kafe jeste strah od susreta sa unutrašnjim detetom. Da li ste primetili? U posljednje vreme se priča dosta o radu sa unutrašnjim detetom i koliko zapravo rad sa unutrašnjim detetom znači, koliko je važan na vašem putu generalno razvoja, promene, šta god. Ali ono što je meni vrlo interesantno jeste zašto se javlja strah. Znate koliko, mi imamo radionicu koja je 26. jula, radionicu, da, susret sa unutrašnjim detetom, imate na mom sajtu više informacija, ali dobro, o tome ćemo posle. Meni je fascinantno bilo, i zato upravo i jeste tema ovog videa, zašto se javlja strah, jeste kako je moguće kada pričamo o susretu sa unutrašnjim detetom, bilo mi je fenomenalno, u stvari koliko sam mailova primila u posljednje vreme. Šta ako imamo strah, šta ako nismo sigurni da li želimo, šta ako nam se unutrašnje dete ne dopadne, šta ako ovo, šta ako ono. A onda kada se priča o tome, idemo da otvaramo treće oko, idemo da otvaramo čakre, idemo da probamo ne znam ni ja šta, e to možemo da idemo da radimo i to nas nije strah. A kad je reč o nama, kada je reč o tome da se sretnemo sa našim unutrašnjim detetom, ono što smo mi, ono što je... I ono što je naša suština, e tu se javlja strah. I upravo zato i jeste to tema današnjeg našeg druženja i današnjeg videa. Iz prostog razloga što važnost rada sa unutrašnjim detetom, ja poznajem dosta osoba koji su već dugo na svom duhovnom putu, dugo, kako bi rekla, i rade na sebi, i menjaju se, i menjuju različite stvari, i dosta su napredovali, ali postoji jedna tačka. Postoji jedan korak koji vešto izbjegavaju, a to je unutrašnje dete. Ja vam iskreno mogu reći iz svog ličnog primjera, kada sam ja prvi put radila sa unutrašnjim detetom, sa svojim terapeutom i učiteljem, definitivno ako pričamo od nekih 10 godina, ajde da uzmemo paket od 10 godina, rada i bavljenja različitim tehnikama i probanjem ovoga i onoga i edukacijama i svačim nečim, definitivno unutrašnje dete jeste proces koji je na mene ostavio najviše, kako bi rekla, najveći utisak i imao najveći uticaj na moj duhovni put. Iz prostog razloga što svi mi imamo... svoje slabe tačke, nekome je nesigurnost, nekome je nedostatak ljubavi prema sebi, nekome su očekivanja, nekome je nerazumevanje od okruženja, nekome je šta god da je vaša slaba tačka. Znate koliko se puta odnosi i znate koliko je puta vezana isključivo i samo za naše unutrašnje dete. To su delovi, ako mene pitate... Važnost rada sa unutrašnjim detetom jeste onaj moment kad ste vi spremni da napravite određeni korak na vašem duhovnom putu i preuzmete odgovornost. Ja znam dosta osoba koje nisu spremne. I radit će i kundalini i ovu 100 godina, ići će i na ne znam ni ja šta i svašta, radit će sa mnom 100 godina, ali unutrašnje dete neće raditi. Zašto? Šta vi mislite, koji je vaš razlog? Na primjer, evo sad ako razmišljamo neko ko radi sa mnom, sa kim ja radim, koji je na kundalini jogi ili gde već i bio je na različitim radionicama i meditacijama, zašto neće unutrašnje dete? Vrlo je pitanje koje je za mene bilo inspiracija dugo, dugo vremena, iz prostog razloga što, ovo sad pričam da biste mogli da razumete i sebe, da biste mogli da razumete, ovo apsolutno nije za osudu, apsolutno nije... za osuđivanje, kao što sad neko neće da radi sa unutrašnjim detetom, ne morate, niko vas ne tera. Ali zapravo suština da shvatimo važnost da postoji jedan deo u koji ne želimo da uđemo, ne želimo da taknemo, jer nas je strah. Jer nas je strah šta ćemo otkriti o sebi, šta ako nam se svidi, šta ako se ne desi ovo, šta ako se desi ovo, šta ću onda? Upravo to. E, upravo je reč...
Sad čitam komentare, to se nalaze senke čoveka, retko ko je spreman da se suoči sa tolikim bolom. Ali znate šta je fenomenalno? Što kada osobe koje rade već na sebi, i to je ono što negde ja, pomera mi se ova haljina pa je namještam sve, ovaj, što osobe koje rade, najda ne koristimo izraz rade na sebi, koji su na svom duhovnom putu i probale su različite stvari, vi pravite određene korake, vi vidite napredak i to je ok, ali do jedne granice. Tada kada niste spremni da se suočite sa onim što nosite i da se razumemo, susret sa unutrašnjim detetom apsolutno ne mora da bude bolan, emotivan. Ne, može da bude jedno, kako bih rekla, rasterećenje, otkrovenje za vaše biće. Preuzimanje odgovornosti za svoje ono potencijale, kapacitete, otkrivanje svoje snage. Ja se sećam kad sam ja radila prvi put rad sa unutrašnjim detetom, da je za mene bilo vrlo emotivno. Ja sam plakala i plakala i plakala. Ali taj moment kad se sve to završi, vi se imate terapeuta s kojim radite, dozovete se, što se kaže, vratite se sebi, taj osjećaj moći, kad kažem moći, gde smo mi odgovorni za sebe, gde naše više emocije ne zavise od nekoga drugog, gde ne može pera, Mika, Žika, kogod da je, mama, tata, partner, kogod da je, sada od njih zavisi bitno moje raspoloženje. Kada mi razumemo emocije koje se dešavaju i zašto se javljaju određene emocije, tada se otvara ceo univerzum. Tada shvatite koliko smo zapravo neke stvari na duhovnom putu doživljavali potpuno površno. I u stvari shvatimo koliko je naš mentalni i emotivni sklop dosta kompleksniji od onoga što mi mislimo, kao daj sad ja da se oslobodim straha, daj sad ja da ovo, daj sad ja da ono. Nije samo to. Šta je uzrok straha? Šta je to što je duboko unutra? Šta je to što je za vas izazov? E tu je ključ. E često se dešava da upravo na tom putu mnoge osobe nisu spremne da naprave taj korak. I meni je, kako bih rekla, vrlo interesantno, baš u poslednjim danima, naravno, mi ćemo raditi susret sa unutrašnjim detetom. Nama je susret sa unutrašnjim detetom sastavni deo razgovora sa sobom, jer prosto ukoliko se ne sretnete sa unutrašnjim detetom, džaba vam sve meditacije, razgovori sa sobom i sve ostalo, jer vam nedostaje vrlo važan deo i prosto razgovori sa sobom uvek nose jedan deo susreta sa unutrašnjim detetom. No, ono što je poenta 26. jula jeste upravo moment da se sretnete s vašim unutrašnjim detetom. I ono što je meni tu kroz ceo taj proces vrlo važno jeste šta vi uradite posle. Nije to sad to je, sreli smo s unutrašnjim detetom, moje dete ima kratku kosu, crnu, plavu, kako god, kao to je to. Ne. Šta ćemo tada? Šta ćemo sa svim tim emocijama? Šta ćemo sa svim tim što je izašlo na površinu? Koje su druge stvari koje trebamo da preuzmemo? Koji su koraci koje je dobro da preuzmemo u odnosu na nas same? E, to je ono što predstavlja kompleksnost rada, ne samo kao je, uradili smo neku meditaciju na internetu, to je to. Ne, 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 mnogo je to više i to je proces koji je dobro i ponavljati. Možda su neki od vas već i radili taj, prošli kroz taj proces, ali uvek ga je dobro ponoviti. Ono što daje negde različit doživljaj jeste kada radite sa nekim, kada vas neko vodi kroz proces, gde vi pokrenete dosta emocija i pokrenete svašta nešto, ali da imate smernice. Šta sad? Gde levo, gde desno? Tu negde leži ključ. Nije samo reč o tome da vi prođete kroz taj proces i to je to. Ne. Vi ćete tu otkriti dosta o sebi, dosta o svojim emocijama, dosta o svojim stavovima. Svemu onome što nosite u sebi. I zašto se javlja strah? Jeste upravo zbog toga što često mi nismo spremni. I koliko god mi mislili da jesmo spremni, nismo. I to je važno. Gordana kaže, moraš da prođeš kroz lične događaje koje si prolazio kao emot. Ne. Nije reč o tome. Ne, Gordana, nemojte da mešate stvari. Ne. Apsolutno ne.
ništa se vi ne vraćate u detinjstvo i kopate po detinjstvu i šta je bilo emotivno i ostalo. To radite na drugim terapijama. To može biti regresoterapija, to može biti hipnoza, to može biti, da ne nabrajam sa druge. To je druga stvar. Rad sa unutrašnjim detetom je nešto potpuno drugo. Ne. Nemojte da mešate stvari. Zato, evo, možda je upravo ovo sada, ovo što ste mi napisali, i hvala vam na ovom komentaru, možda je upravo ovo jedna od predrasuda gde mi mislimo da moramo da se vratimo u detinjstvo i da kopamo o tome šta smo imali s mamom. Da. Ne, uopšte nije reč o tome. Šta god da radimo, i pogotovo ono što budete radili sa mnom, ko bude radio sa mnom, a svi vi koji ste već radili sa mnom, već znate, uopšte... Naravno, mi moramo da sagledamo našo šta se dešavalo, moramo da znamo šta su nam slabe tačke, mislim, moramo da znamo koji su nam nedostaci da bismo mogli da napravimo neki korak. Ali apsolutno nije reč, isto je kroz rekonektivno isceljenje, ne kopamo mi po prošlosti. Ja sam u jednom momentu rekla, meni više muka, bre, neću da ni da kopam, ni da razumem, ni ništa, ja hoću da meni bude dobro. I ja hoću sada ovo što živim, da iskoristim na najbolji način i šta ja mogu sa svojim emocijama, sa svojim odnosom, sa svojim bićem, sa sobom, da uradim da sebi pomognem. Ja sam išla dugo na psihoterapiju i kao dobro, ček, znam problem, 1, 2, 3, 4, 5, dešavalo se to, nedostaje mi to, nedostaje mi ljubav tu, nemam ljubav prema sebi. I šta ću sad? I šta treba? Još da, ajmo još. I ja sam nastavila i dalje, ajmo još da kopamo, da ja dam sebi još odgovora. I onda sam ja tada shvatila, šta? A kako? I to je ono što je negde zamka, ajde mi da se bavimo prošlosti i da ostanemo vezani, zakačeni za prošlost i tu negde nađemo i opravdanje, aha, ali mi razumemo sebe jer smo mi imali teško detinjstvo ili šta već. Ne, sada je moment kada vi kažete, moja prošlost i moje detinjstvo je jedna stvar. Ja sam imala takvo, imala sam sreću ili nisam imala sreću, da imam takvo detinjstvo, takve životne okolnosti, takve roditelje, tako da. Deo vaše karme. Ja sam izbjegla iz rata, porodica ostavila sve u ratu, došli u Kaluđericu, živeli u podrumu. Prosto, to je tako. I to je deo karme, to je deo vašeg puta kroz koji prolazite sa vašim roditeljima. Otac, na primjer, alkoholičar. To je deo vašeg puta kroz koji vi prolazite. Naravno da nije teško. Niti je bilo teško meni, bilo je teško i meni, mojim roditeljima pogotovo. Ali to nije znak da mi sad trebamo do 55. kao da, ali mi smo imali teško detinjstvo, ali ja sam izbegla. Ali deca nisu htjela da se druže sa mnom u komšiluku, imali smo ovo, nismo imali ovo da kupimo, jedino ja i moja sestra nismo imali ovo. To mi bi mogla pričati do sutra. I to su neke stvari koje obeleže vas kao ličnost, što vam da u vašoj karmi temelj. Ej, to su vaši izazovi, da radite na tome. Zato, kada pričamo o radu s unutrašnjim detetom, nije kopanje po prošlosti, nego je upravo proces prihvatanja onih stvari i emocija koje su tu gde jesu, kako bi mi mogli da nastavimo da živimo u skladu sa nama samima. To je poenta. Kako izgleda proces u 90 minuta? Sama radionica će se sastojati na prvom mestu, podeljena će onako biti na delove, da bismo mogli da razumemo koji su sve segmenti kada nam nedostaje susret sa unutrašnjim detetom, da shvatimo kroz emotivne odnose, da shvatimo kroz porodične odnose, kroz odnos prema financijama, kroz odnos prema ljubav prema sebi, gde je tu slaba tačka ako odnos sa unutrašnjim detetom ne funkcioniše. To će biti jedan teoretski deo. Posle toga će se raditi i meditacija. Naravno, 90 minuta mi kažemo da traje duže. Tako da znate, nemojte da vam knapirati, kao moram da idem u 9.30, 21.38 počinje. Naravno, sve je online, gde god da se nalazite na ovoj zemaljskoj kugli, apsolutno ste dobro došli. Odličan period je kraj jula, da se upravo isceli i naše biće na energetskom nivou jul i upravo mesec, kada je dobro preispitati određene, kako bih rekla, i emocije i emotivne odnose od kojih očekujemo i emotivne odnose sami za sobom koji imamo. Tako da jul je odličan period za to.
Sastojaće se iz procesa susreta sa unutrašnjim detetom, posle toga ćemo imati grupno energetsko isceljenje. To je to. Ono što trebate da znate da nikada tu nije, kako bih rekla, za rad sa unutrašnjim detetom nikada grupa ne može da bude velika, znači vrlo je važno da je energetski grupa, što se kaže, pod kontrolom, tako da to sam zadužena ja i dobit ćete smernice i šta posle, naravno i u pisanoj formi, kako unutrašnje dete i rad sa unutrašnjim detetom funkcioniše, tako da svi vi koji apsolutno budete želeli da se pridružite, apsolutno, da nije vam potreba nikakav preduslov, ni da li ste već radili, ni da li da meditirate, ni da li ništa vam nije potrebno, sem želje da se susretnete, da se kaže tako, sretnete sa svojim unutrašnjim detetom. Ajde, vidim samo Dušanovo pitanje, budući da nisu povezani sa detetom svojim i nemaju. Aha, da li neki ljudi učiteljima poput tebe traže tu vojstvo koje u sebi treba da nađu? Apsolutno, Dušane. To se najčešće dešava i to se najčešće dešava, aj sad nemoj, možemo da pričamo o meni, možemo da pričamo o bilo kom učitelju, često se dešava danas da imamo potrebu da se zakačimo kao. Osetimo da nam neko prija, osetimo da tu ima odgovora za nas, osetimo da nas taj neko inspiriše, osetimo da taj neko može da nas povuče i to jeste uloga učitelja, da se razumemo, da vam da smernice. Moj pristup, ja mogu da pričam o svom pristupu, moj pristup tada kada osetim da učenici kreću da se kače, ali to je vrlo izraženo, pogotovo kroz jogu, gde ste vi u kontinuitetu, u kontaktu sa vašim učenicima, pogotovo ako učenici praktikuju ovu godinu, dve, tri, ogroman je izazov za učitelja. Ja kažem iz svog ličnog iskustva, meni je tada cilj samo da gurnem učenika od sebe. I zato često nekada moji učenici mogu da pomisle, da ovo vam otvoreno kažem, da sam bezosećajna, da ne želim da komuniciram ili šta već. Mislim da je odgovornost učitelja da prepozna moment kada učenici žele da se zakači svoje slabosti i u vama vide nešto što je kao, wow, ja želim to isto. E tada je na redu da li su učitelju potrebni učenici koji će ga gledati i treptati ono, sa oduševljenjem i učitelj je taj jedan jedini da zalepimo sliku na zid ili će učitelj preuzeti odgovornost i skupiti hrabrost da preseče, da gurne učenika od sebe kako bi učenik našao sam svoje načine i modele da se u ovom životu nosi sa svim onim što ste mu vi dali. Znači vi kao učitelj vi već dajete. E sad je pitanje samo da li su učitelju potrebni učenici koji će ga ono, gledati, treptati ili šta već. Tako da u tome je samo razlika. Samo je u tome, kako bih rekla, samo je u tome poenta gde je naravno potpuno normalno da učenici imaju potrebu da budu vezani za svog učitelja i to je potpuno okej. Ali mislim da je tu mnogo veća odgovornost učitelja. Jer tada ako je neko, ako vi osetite da neko želi da bude vezan za vas i da se zakači na vas, da mu vi budete svetlo, vrlo je važno šta su vaše namere kao učitelja. I u ostalom, koje su vaše slabosti, da li su vam potrebni takvi učenici koji će upravo imati potrebu da budu zakačeni za vas. Meni iskreno kao učitelju nisu potrebni. Opet, ovo je stvarno sad moje, kako bih rekla, lično mišljenje. Iz prostog razloga što se ja stvarno ponosim svojim učenicima koji su prošli određene procese sa mnom, koji su prošli i proces gde ih negde onako pustite i gurnete sami da prevaziđu određenu situaciju, gde se javi ljutnja prema meni i različite emocije prema meni, ali oni prevaziđu i to i onda shvate šta je poenta. Tada se dobija pravi rast i rad, tada se dobijaju, kako bih rekla, tada učitelj zna da ima učenike koji su nešto naučili i koji mogu svoj život da žive bez vas, jer džaba, moja uvek teorija je bila kao, ok, imate super učitelja i šta učitelj sutra umre? Šta trebate da umrete i vi? E, u tome je samo poenta. I to sigurno, pogotovo ja pričam sad kroz kundalini jogu, jer smo prosto u komunikaciji i mnogo mi je drago što postoje učenici koji vežbaju sa mnom i po 2 godine kundalini jogu, ja mogu da potpišem i znam da nije zavisnost u smislu samo da je, ne, to je proces kroz koji oni prolaze i koji je njima potreban, kad im nije više potreban, otići kod nekoga drugog, uzeći od nekoga drugog, isti taj,
drugačiji proces, ali će nastaviti da rade i da se menjaju. Zato ja kažem, probajte da radite sa iste stvari. Evo, kaže Barbara, mogu, ali neću bez tebe. Mislim, to sad neke, sad kad se mi znamo dosta dobro, to su onda neki i drugačiji odnosi, ali zapravo na kraju se sve svede koja je namera učitelja i šta učitelj želi da postigne. Vrlo je lako manipulisati, jer ste vi u ulozi gdje neko dolazi kod vas, ko smatra da vi imate određeno znanje ili možete nešto da mu date što može da mu pomogne. I tu je vrlo tanka linija između manipulacije i pravog rada. To je ono što je suština. Ali dobro, to će biti neka tema naredna. To apsolutno možda bude tema i želim, pošto što znam da veliki broj učitelja i joge i različitih drugih tehnika i duhovnih tehnika i svega prate moj rad i prosto obrađivat ćemo takve teme. Mislim da je to vrlo važno. Prosto osvesti i učitelja, u isto vrijeme i učenici, šta je njima potrebno. I kakav učitelj im je potreban, apsolutno. Mnogo je lepo odnos kada vam je loša, vi se zakačite, neko vas tapše, grli po ramenu, kaže jeste, jeste. I tako vam je tu, odgovara vam na poruke, odgovara vam na mailove i šta god. To nije poenta. To nije poenta, nađite drugaricu pa je zovete svakih 10 minuta. Ona je za to, učitelj ne. E, to je vrlo važno da se razume. 26. jul. 20 časova, svi vi koji želite da se prijavite za rad sa unutrašnjim detetom, sada imate priliku. Traje do 21.30, na mom sajtu imate više informacija, imate i na Instagramu i na Facebooku, svuda imate sve informacije, znači natashawakeup@gmail.com, prijavite se, imate još vremena, tako da ja se mnogo radujem što će na taj način, što posle toga ja stvarno odlazim na odmor, iako sutra idem na odmor, pravim pauzu i prosto čekamo da beba dođe na ovaj svet, tako da vidimo se u narednoj jutarnjoj kafi, a svi vi koji želite da se sretnete sa svojim unutrašnjim detetom, imate priliku 26. jula, to je petak, ja mislim, u 20 časa. Veliki pozdrav svima, da, radionice online, svi ste dobro došli. Veliki pozdrav svima i uživajte u današnjem danu. Pozdrav!